Ali. Dobra cure, već vrijeme ispita, aj damkice, kaži ti meni imena mojni sinova. Petar, Jakov i Ivan. E, pa to si ja postoji. A ja to znam. Pa kad znaš to ne govoriš, kako im Noa može biti otac kad je Jakov puno prije njih živio? A ako im nije bio otac, moguće je da im je bio djed. Jesu vam dali sve slatkiše?
Jeste morali ručat? I zeleno? Ono zeleno što jede? Ono što kažu da je zdravo? A, jeste morali to jest? Jesu darovi? A ti su darovi, ti su darovi. Jedna runda, jedan da, jedna ruka, jedan da. Jedna ruka, jedan da. Alo. Inače Nikola će morat uložiti. Nikola je bio obilat jako je recesija ove godine. Donio je puno. Kako me samo živam.